E pa ljudi, zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Pre nekih dve nedelje sam vam snimila Q&A i tu sam spomenula ovu temu o kojoj će ići sad ceo video. I razmišljala sam se da li uopšte da zalazim u tu temu ili ne, ali kada sam izbacila taj video, toliki je bio odziv u smislu, mislim, na moju veliku žalost. Mnogo vas mi je pisalo, mnogo ljudi koji mene prati su se susretali sa nekim sličnim stvarima i onda sam rešila da vam ispričam šta se meni dešavalo u protekla 3 meseca i da malo se dotaknem nekih ozbiljnijih tema. S obzirom da ko me prati duže zna da ja generalno volim da pričam o tim nekim takvim temama i da sam dosta kroz moju karijeru i kroz sve ovo vreme koje snimam se doticala i mentalnog zdravlja i psihoterapije, smatram da je to izuzetno bitna stvar, i da se o tome jako malo priča što u medijima, što na internetu, i želela bih generalno da dignem svest o tome i nadam se da vam ovaj video neće trebati u životu, ali ako vam nekada slučajno zatreba, čisto da znate da se to dešava i da to nije, i strašno je kada se dešava, ali da postoji izlaz iz svega i da ne postoji ništa u životu iz čega baš ne postoji nikakav izlaz. I također još jedna stvar zbog koje sam ja poželjela ovaj video da snimim je to što se i meni jedna bliska osoba skoro susretala sa nekim sličnim stvarima kao ja i ona mi je rekla da je gledala video od tog i tog, nebitno, i da joj je to dosta pomoglo da skapira sama sa sobom neke stvari, tako da sam ja zato rešila da danas otvorim sa vama ovu temu. E, sad isto želim da kažem pre nego što uđem zvanično u ovaj video, znači ja ovaj video niti snimam da bi mene bilo ko sažaljevao, ja nisam taj tip, niti to volim, i kada se to sve zapravo dešavalo ja nikome ništa nisam pričala, niti ga snimam da bi sad, ne znam, dizala neku frku, trku, paniku oko mene, bilo šta, nego ga snimam iz čistog razloga da nekome možda nekada uspe da pomogne, ako ne potpuno, možda da prepozna neke stvari kod sebe. Inače, ako sam izgrebana, moji mačići su prohodali, tako da sada gmižu, grebu, jedaju sve što možete i ne možete da zamislite, tako da nam je cirkus u kući. Ali da se vratimo na temu. Dakle, moj haos počinje, to jest moj negde prvi susret sa svim tim počinje u decembru mesecu, to jest kraj decembra, početak januara. Znači, ja sam krajem decembra, poslednjih 10 dana decembra, bila, sad u tom momentu u mojoj glavi, ja sam bila premorena. I ja jesam, ja sam imala mnogo posla, mnogo obaveza, ja sam snimala spot u decembru, svašta se tu nešto dešavalo i bio mi je poprilično naporan tempo, ali tu je mene već ozbiljno, neke stvari su mene počele da lupaju i ja sam tu već počela polako da se povlačim. Kad kažem povlačim, mislim, nemam pojma, ja sam trebala, to jest, trebalo je da idem da snimam Amidži, ja sam otkazala Amidži, kad je trebalo da idem na bilo koju emisiju, baš mi se nije išlo sve, ništa mi se nije radilo, samo sam htjela da se ubacim u krevet, da spavam i to je to. Dolazi nova godina, dolazi 1. januar, ja sam imala neki nastup da odradim 1. januara, ja sam to odradila i taj dan sam legla da spavam, uveče smo išli kod Leje na večeru, tu sam bila najnormalnije, došla kući, zaspala nešto ranije, oko 11-12, i sutradan sam se tipa probudila posle 12 ili 15 sati, bolesna. Mene je tada spičilo nešto što je tada u tom momentu sve bilo spičilo, i ja sam tad rekla sebi, e, ja sad uzimam slobodno. I to moje slobodno je trajalo jedno 20 dana gde ja nisam izašla iz kuće. Ja u januaru sam to gledala, sad problem kod tih stvari je što ja nisam sama sa sobom bila svesna dobar deo šta se dešava dok moji roditelji nisu počeli na mene da utiču. Zato što ja sam kao ja prirodno, ja volim da budem sama i ja volim i da se družim i da izlazim i svašta nešto, ali je meni potrebno da imam svoje vreme sama sa sobom. Jer to je ono, to vam je ono priča, da li razgovarate sami sa sobom, da. Ja stvarno uživam u vremenu sama sa sobom, volim da imam dane kada provedem kod kuće, kada gledam serije, kada, ne znam, mažem lice, stavljam maske, šminkam se, snimam, ja stvarno volim nekada da provedem vreme sama sa sobom i onda u tom momentu ja nisam mogla da raščlanim da li je to moje provođenje, meni sad treba da se odvojim od svih i da budem malo sama sa sobom, ili je to moje bolesna sam, ili je to moje umorna sam, ja nisam znala šta se dešava, ali mene u tom momentu uhvatila neka histerična sreća, kako je meni mnogo lepo što sam ja u krevetu, kako je meni divno što ja 20 dana samo gledam serije, gledam na Voltu šta ću da jedem i ne izlazim iz kuće.
ja se bukvalo, ja sam spavala dnevno po 15 sati, znači ja se nisam, izbjegavala sam da se čujem sa ljudima, mene ljudi zovu, pišu mi poruke, ja sve gledam, ne da ne odgovaram, ali sve odgovaram kratko, da ne ulazim u neku preteranu priču, da se ne čujem, ja i Boris, tj. Boris i ja se, na primjer, čujemo svaki dan, sa Borisom se nisam toliko čula, nismo bili na FaceTime-u, sa Ivanom mojim se nisam čula, nisam se viđala s ljudima, sa kolegama, znači, apsolutno ništa. I u tom momentu sam ja to nazvala da je meni to odmor od decembra i od proteklih par mjeseci jer je bilo poprilično naporno. I to je izgledalo, sam ja bukvalno 20 dana, em što sam bila bolesna, pa sam morala da ležim i da spavam, em što sam bila umorna, em što je mene sve pokosilo. I sam ja bukvalno ovako ležala ovdje u ovom krevetu, 20 dana ovako otvorim Volt ili Glovo i samo listam šta ću ja da jedem. Tada. E sad, opet kod mene, ja volim da jedem i to jeste tako, ali ja kada sam u normalnom mom stanju psihičkom, ja naravno volim i da pojedem nešto što ne bi trebalo i da jedem junk food i ostalo, ali nekako to kod mene traje dan ili dva i tu se priča završava. Kada sam dobro psihički, kada nisam dobra, dešava se kod mene emotivno prejedanje i to onda prelazi svaku moguću granicu. Znači, to su što masnije, što kaloričnije, što nezdravije, sladoledi, čokolade, slano, šta ne možete i možete da zamislite, ali to nije ja sad naručim nešto, ne, naručim pet stvari i onda jedem i jedem i jedem, ja znam da ja to ne mogu da pojedem, ali jedem dok mi do ovde ne dođe, dok mi ne bude dobro, i baš pravim sebi pakao. E, ja sam tako bukvalno živjela 20 dana. Odgledala sam, ja mislim, 5 serija u tom delu. I ja sam bila poprilično srećna i zadovoljna što je to tako. I meni je bilo super. Ja sam bila u fazonu odmor, meni je strava, jako mogu nikada ne izađem iz kreveta. I bukvalno nisam izlazila iz kreveta. E, onda, ne znam, je počelo sad sve da se dešava, prošla srpska Nova godina, ko je bio na skijenju, vratio se, moje društvo, ajmo da izlazimo, ajmo vamo, ajmo tamo. I ja tu kao nešto malo krenem, ali sam bila poprilično i dalje loše. Spavala do 5 popodne, nisu mogli da me izvuku iz kuće, nije mi se radilo, povukla sam se, kogod me zvao, osim ako nisam morala da odradim intervju, nisam ga odrađivala, nije mi se išlo na snimanje, sećam se, išli smo posle toga, mislim to se dešavalo mjesec dana kasnije, na neko snimanje na DM sat, ja treba snimam playbackove koje inače volim da snimam više nego išta, mene mrzi, meni se ne snima, meni se ne ide mi se nigde, samo mi se sedalo kod kuće, nije mi se vidjelo ni sa kim, nije mi se pričalo ni sa kim i to je bilo to. I sad, moji prijatelji su tu počeli da kapiraju šta se dešava, ali opet te možeš ti nekome koji ima poprilično jak stav i jak karakter i koji je navikao da se od ljudi odalji kada mu je potrebno, ali moje, kada se odaljim od ljudi, to je na par dana, ne na 20 dana, mjesec dana. U tom momentu oni su meni pokušali da objasne, ali tu meni niko nije ništa mogao da objasni dok moji nisu uzeli stvar pod svoje ruke. To jest u svoje ruke. Ja sam se onda ofarbala u januaru i to je bio onako poprilično kraj što se mene kao mene tiče i tu sam ja počela bukvalno da razmišljam, da izlazim iz javnog posla, da se povlačim, da prestanem da se bavim pevanjem, da prestanem da se bavim snimanjem, da potpuno se sklonim iz javnog života. Znači, bukvalno mi nije bilo ni do snimanja, ni do pevanja. Ono što najviše volim, to mi se uopšte nije radilo. I tu je onda već đavo odneo šalu, jer ko me god mene bolje pozna i ko mene privatno pozna, ja sam radoholik. Ja najviše na svijetu volim da radim, volim da stvaram, volim da pravim, volim da pevam, volim da snimam, volim da budem u studiju, volim da odem negdje da me sad novinari slikaju, uživam u tome. U tom momentu sam ja bežala od svega toga i ništa mi se to nije radilo. I tu sam ja rekla da ću da se povučem iz novina, iz medija, i sa YouTube-a, i iz pevanja, i svega mogućeg, samo da se povučem u svoje četiri zida i da me nema otprilike. E, onda je, pošto ja kažem da kucnem u drvo, vi znate da su moji roditelji razvedeni, ali u proteklih 2 ili 3 godine mi stvarno funkcionišemo strava. Znači, moj tata dolazi 2-3 puta nedeljno na ručak kod nas. Znači, stvarno je odnos što se nas tiče nikad bolji. Ja kažem, moji su bolji kad su se razvali nego kad su bili zajedno. Tu je jedan dan tata moj došao, meni to tati nikad nisam rekla da znam, ali i rekao moja mami, kaže, ona je u nekoj teškoj depresiji, kaže, ona spava. On je čovjek došao preko dana, on je sedeo popodne, ja sam i dalje spavala, uveče ja sam i dalje spavala, se probudila u 10 uveče. I tu je već đavo odneo šalu. E, onda sam ja počela da kapiram šta se dešava.
i da shvatam da nešto mora da se promeni pod hitno, jer ja više jednostavno tako ne mogu. Ne želim da pričam tačno šta je bio uzrok svemu tome, jer je to prosto moja privatna stvar i uopšte ne želim da ulazim u to, ali u mojoj glavi u tom momentu ta situacija izgledala kao nešto iz čega nema izlaženja, ne postoji mogućnost da ja iz te situacije izađem i da se ja te situacije rešim i da uopšte tu situaciju kao tu situaciju rešim. I onda su moji uzeli podosta da pričaju sa mnom, da radimo na rešavanju cele te situacije, gde je ono, baš bilo pitanje da li ću ja da se izvučem okej ili neću, gde sam u jednom momentu počela da imam ozbiljne napade panike, počela da imam ozbiljnu anksioznost, da se plašim određenih stvari, da se plašim te situacije, da bukvalno na ulazak u priču o toj situaciji meni samo krene da lupa srce, počnem da se tresem. Bukvalno sam tolike strahove imala da ja to vama ne mogu da objasnim. Znači, i to uopšte nije... Ja sada kada gledam na to, malo mi je i teško pričam o svemu tome, jer je to i dalje poprilično sveže. Ja kažem, ja sam se, i to moj psihoterapeut kaže, sam se poprilično dobro iščupala iz svega toga, ali ne mogu da kažem da mi je lako da pričam o tome. Tolike sam strahove imala koji, da li su realni ili nisu realni, sad to je već... od čoveka zavisi kakav je koji ostalo. Sada kada gledam na tu situaciju, u mojoj glavi je to i dalje realan bio strah. Ali, što ja kažem, morala sam da se suočim sa tim da bih prosto mogla da izađem iz celog tog začaranog kruga u koji kad uđete je jako teško preseći i biti u fazonu e dosta je. Opet vam kažem, imala sam tada, bukvalno samo odjedno meni krene da lupa srce i krenem da se tresem i to, mislim, to ne sme da se dešava i ne sme tako da bude. I ja kažem, meni da nije bilo mojih. Ja iskreno ne znam koliko bih se ja iščupala i koliko bi sad bila u stanju da vam sedim i da otvaram celu ovu temu sa vama i pričam. I nekako, ja sam to uz pomoć mojih, tu je moja mama opet reagovala da ja ponovo krenem kod mog psihoterapeuta, da malo pričam sa njom, tu sam ja podosta pričala sa njom, meni je tada Mina moja rekla da je najpametnije da se povučem iz javnog posla, da je najpametnije da se povučem iz novina, iz medija, ako mene stvarno to toliko počinje da me ubija psihički koliko je počelo da me ubija. Povukla sam se, istinski mi je prijalo, istinski mi se tada nije snimalo, nisam željela da mi iko gleda, nisam željela da mi iko snima, nisam željela sa bilo kim nešto preterano da pričam niti da ulazim u celu tu priču. I dobro, ajde da kažemo, negde rešili smo tu situaciju i onda posle toga, opet meni je psiholog rekla da postoji period kada će meni dalje to sve da muči i da neću moći odmah da se prebacim u petu brzinu. S tim što sam ja u tom momentu sebi zadala zadatak da ja pod hitno moram da se vratim u normalu i da jednostavno život ide dalje. Ok, desile su se stvari, prošle su stvari, rešili smo šta smo imali da rešimo i ajmo sada, idemo dalje. Trebalo mi je i nakon svega toga jedno par nedelja gde sam ja bila u totalnom downu, ali u downu u smislu ja sama sa sobom nisam mogla da se pomirim, ni sa mojim zanimanjem, ni sa mojom karijerom, ni sa bilo čime vezano za javni život i za mene, ja nisam mogla da se nosim. Što ja kažem, ja u tim momentima nisam mogla da budem ja uopšte. Znači, to što vi mene znate, pozitivno, puno energije, puno elana, nekoga ko grize, ko radi, ja sam postala neko ko me je ovako sve jedna ravna linija, koga ništa ne interesuje, ko nema želju bukvalno da ustane iz kreveta, a ne da nešto drugo radi. I onda sam, mislim, ja sam to sebi malo nasilno odradila, ali sam rekla sebi nema više. Znači, pod jedan ugojila sam se 10 kila dok je bio ceo taj period, što je nenormalno da se ugojim 10 kila za mjesec i po dana, koliko sam jela, realno je. S druge strane, dobila sam insulinsku rezistenciju od nerviranja, od stresa, od svega toga. Jednostavno nisam mogla uopšte tako da funkcionišem, jer to nije zdravo, da imaš takvo psihičko stanje, to nije zdravo ni za šta. A pogotovo ne za mene koji u tom momentu imam 20 godina i tek me čeka sve i svašta, a ja ono u mojoj glavi ruši mi se ceo svet. Mnogo sam ja pričala i sa prijateljima i sa ljudima. U jednom momentu mi je toliko već bilo muka od mog kukanja,
a ne znate kako da izađete iz začaranog kruga. Ne znate kako da naterate sebe, da odem na trening, da uspalim kameru, da se našminkam, da snimam, da bilo šta uradim, mada izađem iz kuće da odem na kafu. Znači, bukvalno začarani krug iz koga ja nisam umela da izađem. Ali, i to prvi put mi se u životu dešava, jer obično kad god neko padne od mojih, ja sam taj lik koji, ajmo idemo dalje, mora ide život dalje, rešit ćemo, sredit ćemo. I po prvi put ja dolazim sama sa sobom u situaciju takvu gde ja ne umem da se ponašam. Gde ja ne znam ni kako da izađem iz toga i gde je najveći problem što se meni, ja sam se ušuškala u to. Meni je to bila safe zona, to je bilo nešto gde ja ne mogu da napravim kiks, ne mogu da napravim glupost, ne mogu da napravim bilo šta. Nekako to je bila moja safe zona i tu je meni bilo super. I što se kaže, zona komfora je nešto najgore što može da vam se dogodi u životu. E pa meni u tom momentu to bila zona komfora. I bilo kakav izlazak iz moje zone komfora je kod mene bila agonija u glavi. I onda sam malo po malo zadavala sebi zadatke, zadavala sebi moraš ovo, moraš ovo. Jednostavno, počela sebi da vraća moj život nasilno kakav jeste, što se kaže fake it till you make it, da bi se ja vratila na neki način u normalu. I stvarno moram da kažem, tih mjesec dana koje sam ja zadala sebi da se povratim, povratila sam se. Nekim ljudima, to sam isto čitala, ovo znam da mnogo teže traje, ja sam imala neki lakši oblik depresije i anksioznosti i napada panike, hvala milom Bogu, ali znam da i postoje ljudi koji se bore sa tim godinama i jasno mi je koliko je teško izaći iz tog začaranog kruga, pogotovo ako je ta depresija na dubljem nivou ili ako ste drugačija ličnost od mene. Ja sam užasno jaka po prirodi ličnost, ali eto, desilo se i toj steni što ja kažem da je pala i da se razbila u milijardu i jedan komad i da nije znala kako ponovo da se sastavi. Moram da se zahvalim ovim putem mnogo, prvenstveno mami i tati, koji su ovaj put stvarno, i kad ja nisam nekih stvari bila svesna, oni su bili svesni i stvarno su me iščupali iz meni možda najtežak perioda u životu, a što se tiče mojih prijatelja, tu nemam šta da kažem. To su stvarno, i izvinjavam im se što sam ih maltretirala i što sam im toliko kukala, jer sam nekad samo i sebi bila nepodnošljiva, jer ja nisam tip, ja mogu da se sprdam sa tim kukanjem, ja u haosu sam, ja ovo, ja ono. Ali ja generalno nisam tip koji kuka. Ja nikad nisam bila neko ko voli da ga bilo ko sažaljeva, niti da mu bilo ko govori, jao jadna ti, ja ovo, ja ono. I obično sam neko ko kad mi je teško, ja preguram sama i idemo dalje. E, ovaj put sam, u jednom momentu, stvarno sam se samo i sebe popela na mozak. Koliko sam kukala i koliko sam, ne znam kako da kažem to, jer ja sam jako gruba prema sebi, pa možda upotrebim neku reč i budem pregruba, pa se to shvati pogrešno. Ali opet, to su i meni sve pričali u toj situaciji, koliko god da ti je teško, moraš da nastaviš dalje i moraš da guraš dalje i u redu je sebi uzeti vreme, ali na primjer u mom slučaju se to desilo da moram da se suočim sa strahom i moram da sam u sebe nateram da idem napred, jer ako sam sebe ne nateraš da ideš napred, neće te niko drugi terati. I onda sam tako malo po malo počela da treniram, malo po malo da izlazim iz kuće, malo po malo da snimam, malo po malo da prosto vraćam sebi svoj stari život. I tako je to išlo iz dana u dan, iz nedelje u nedelju. Ja ne kažem, ja kad sam ubacila sebe u petu brzinu, ja sam posle toga imala dve nedelje totalne agonije. Ja sam sedala, to je 7 dana sam ja nešto došla kod Borisa, pustio me je neku pesmu, ja sam tu pesmu čula koja ima veze s tom situacijom. Ja se raspala na milijardu i jedan komad i mene zvala menadžerka moja u tom momentu. Ja mislim, ja pričam sa Anom i meni suza suzu stiže. Ana u fazonu, čekaj, to ovo ne valja i ovo nije dobro. I stvarno su me dizali, pa ja ne mogu da kažem ni jednu lošu reč niti za bilo koga iz mog okruženja, jer su mi stvarno mnogo pomogli u ovom periodu i ne znam šta bih radila da nemam ljude kakve imam. Mislim, s druge strane, desilo mi se i da sam čula od nekih ljudi koji su u mom životu tako neke druge stvari i to, na primjer, nikad neću zaboraviti, jer ako sam se ja poverila za moj najteži period života i ti uzmeš i ti se, ne kažem da se sprdaš s tim, ali u stanju u kom sam ja u tom momentu, ti se posprdaš sa time i tebi je to jako zabavno i zanimljivo, ja mogu da oprostim, ali ne mogu neke stvari nikada da zaboravim i neću ih zaboraviti nikad. Tako da, šta sam htjela da vam kažem ovim videom, pošto ova priča već vidim da traje preko 20 minuta.
koliko god da nekad iz nekih stvari mislite da ne postoji izlaz i da je nemoguće izaći, i šta god u životu da uradite, i u svakoj situaciji, iz svake situacije postoji izlaz. Nekada je to se rešava brzo, nekada se ne rešava brzo, nekada to potraje, ali iz svake situacije u životu postoji izlaz. Koliko god da vam se nekada čini da je nešto tamno, mračno i da ne možete da se iščupate, možete da se iščupate. Samo treba dovoljno da želite. Ljudi u vašoj okolini, ne mogu da kažem treba da znaju, ali ako su vam pravi prijatelji, vidjet će da se nešto dešava i bit će vam tu kao podrška. Obratite se roditeljima, neka vam roditelji pomognu. Meni su u ovoj situaciji roditelji pomogli jer sam shvatila da ne mogu baš sve sama u životu i da dođe nekada situacija i kada jednostavno ne možeš da se iščupaš sam iz svega. Idite kod psihoterapeuta, vodite račun o mentalnom zdravlju, jer je to nešto najbitnije. Mladi smo, živimo u takvom dobu gde su depresije, sve to je, što se kaže, to je bolest modernog doba. I s obzirom šta nas sve plasiraju, šta sve slušamo, čega smo se sve nagledali, pogotovo u posljednje 2 godine, kolektivno mentalno zdravlje je svima otišlo. Ja gledam i po mojim ljudima, i po ljudima i u okolini, i ovo što čujem, svima nam je mentalno zdravlje otišlo gde ne treba. Ali smatram da se malo priča o tome, smatram da mnogo više treba se priča o tome i želim da znate da nije sramota niti zatražiti pomoć, niti ispričati nekome, da li je to psiholog, opet kažem, apsolutno treba budu roditelji, koliko god godina da imate, smatram da treba da to budu roditelji. I čisto želim da znate da stvarno iz svake situacije postoji izlaz i da sve što se desi u životu ima svoj rok trajanja i može da prođe. Koliko god to loše ili dobro bilo, u ovoj situaciji je loše. Tako da, to vam je moja priča, to je nešto kroz što sam ja prolazila protekla 3 meseca mog života, to jest od... Da, sad smo već u aprilu, znači 3 meseca, malo kraće. Zahvalna sam Bogu što je to kod mene trajalo toliko, jer bilo bi mi jako strašno da je trajalo duže. I nadam se da nikada sebe u životu više neću dovesti u toliko loše psihičko stanje u kom sam bila. Jer smatram da ništa u životu nije toliko vredno koliko je vredna zdrava glava i ne želim nikada u životu više sebi da dozvolim da sa 20 godina ja sebi priređujem situacije kakve priređujem zbog bilo kog razloga. Znači, da li je to u pitanju dečko, da li je to u pitanju posao, da li je to u pitanju bilo koja situacija iz života, stres, šta god, ja u 20 godina sebi zbog stresa i svega da navlačim insulinsku rezistenciju i da pravim sebi pakao od života, meni ne pada na pamet. Tako da, to vam je to. Nadam se da vam je, ako ništa drugo, to jest, ne nadam se, volela bih da vam nikada u životu ne zatreba ovaj video i da nikada u životu nemate niti depresivne momente, niti probleme s anksioznošću, niti probleme s napadima panike. Istinski vam ne želim to, ali ako ste možda imali problema ili ako možda prolazite kroz nešto tako, samo želim da znate da će sve da prođe, da u tim situacijama uzmete sebi vremena, radite na sebi, pričate sa ljudima, jer je to bukvalno jedini izlaz kako se izlazi iz začaranog kruga. I da ako niste svesni, postanete svesni i uzmete da radite na tome, jer svaki problem u životu je rešiv i svake situacije može da se izađe. I to vam je nekako moje najiskrenije, najprijateljskije šta mogu da vam kažem. Ljubim vas puno, nadam se, mislim, ovo nije zanimljiv video, tako da niste mogli da uživate u ovome sigurno, ali nadam se da ću vam barem na neki način, ako nekome treba pomoći, i budite blagi o meni u ovom videu, zato što mi je ovo poprilično bolna tema i poprilično se uznemirim kad pričam o svemu ovom i trebalo mi je dosta hrabrosti da ovo snimim. Ljubim vas, vaša Ruža Rupić, i uskoro ćemo se družiti o nekim lepšim temama.